druzi. Gledanje videoklipova. Veliki šef je pripremio do kraja jutra, do kraja ove noći, mnogo klipova koji će vas šokirati, a posebno za drugare. Ja ću vas poslati na portal pink.rs. E, sada ćete se tek šokirati. Na portalu pink.rs možete pogledati pokušaj seksa između Gruje i Mime i... Molim vas, neću da objašnjam. Samo ću reći, fijasko je ozbiljno u pitanju. Portal pink.rs. Pogledajte zašto je Mima pobegla od Gruje. Zašto se razočarala. I cijelo večer večeras nešto kao smorena. Proverite zašto. Još jedno imam nešto za vas da kažem. Preko pola miliona ljudi je potpisalo peticiju da želi ponovo da gleda Zadrugu. Zadrugu 6. Učinite to i vi ukoliko želite, naravno. Portal pink.rs. Potpišite peticiju ukoliko želite da gledate Zadrugu 6. Jeste za stolom svi, dobroveče još jednom. Ajde da nastavimo sa